lá. Normalno, e sad ti ćeš meni na kraju ili... Sada će ući orkestar i hor. Idemo! Kad sam se rodila, mama mi kaže, u Narodnom frontu sam se rodila, bila je u bolnici tamo, da je, kako tate pišu pisamce pa šalju onim kanapom gore, tako je i moj tata napisao pisamce u kom je između ostalog pisalo: nadam se da će Bog dati da će imati lep glas na tebe i da će pevati. Kad pitaju malu decu šta ćeš da budeš kad porasteš, ja sam redovno odgovarala na opšte zgražanje mojih roditelja i veliku zabrinutost moga tate šta je sa mojom inteligencijom. Ja sam odgovarala ja ću biti Lola Novaković. To je bilo vreme, znači tih 60-ih godina, 62. godine, treće. Dešavalo se da sami uz gramofon sedimo i pevamo svi zajedno. I moje detinjstvo je tako obeleženo. Tako su i mamini roditelji. Mamin otac je isto imao fantastičan glas i cela ta porodica njena, koja je iz Vojvodine, banatska strana. Ja? Kad sam ja počela da učim pevanje, upoznala se sa mojom profesorkom, gospođom Đurđevkom Čakarević. Tad sam imala 18 godina. Tata se upravo te godine razboleo i umro, tako da nije dočekao i doživeo da ja radim ovo što radim. Znam da bi bio presrećan, iako je, eto kažem, njima to bilo nešto prosto od Boga dano i priželjkivano. Očigledno da je muzika nešto što je meni jako važno. I roditelji su me dali muzičku školu pre početka osnovne škole, ali privatno. Ali onda sam otkrila već kako deca u pubertetu otkrivaju bezbroj raznoraznih interesovanja, da mene jako interesuje istorija, arheologija, jezici, književnost. Jako brzo, ne znam da li je prošlo 2 godine, sam ja ustanovila da ja ne mogu bez muzike, da meni nije dovoljno da idem na hor, da mi nije dovoljno da idem na koncerte, na predstave, da dolazim, da sam ja već tada inficirana, a verovatno još sasvim kao malena i pre muzičke škole, da ja moram da učestvujem u pravljanju muzike, u stvaranju muzike. Govorili, pa ti bi mogla da budeš druga Melanija Bugarinović, ta boja glasa, ja? I onda sam ja bojažljivo, pošto nisam bila sigurna da je to baš tako i da nije to više moje puste želje, pusti snovi, nisam pokušavala da se upišem na akademiju, da polažem prijemni, nego sam poželela da privatno me neko čuje da mi kaže da li ja to umišljam ili stvarno to tako jeste. I na taj način sam došla do gospođe Đurđevke Čakarević, koja je, to je recimo 76. 77. godina, kada je ona već polako polazila u penziju. Ovde smo sad u hodniku ispred naše direkcije opere, na trećem spratu, gde je čitava galerija naših starijih kolega iz vremena, kako kažu, zlatnog doba Beogradske opere. I evo ovde je moja profesorka, gospođa Đurđevka Čakarević, u kostimu i u jednoj sceni opere Trubadur, ulozi Acučene. To je isti kostim u kom sam ja prvi put 89. godine nastupila na zemunskoj sceni i pevala do 2000-2001. godine u istom tom kostimu, u istoj toj režiji, istu tu ulogu sa tom perikom i sve upravo tako kako vidite ovde. Recimo,
rekla je, znaš šta, ti imaš jedan jako lep, jako interesantan glas, ali to nije dovoljno da bi se postao pevač. Treba pre svega jako mnogo da se radi, ali i to opet ne mogu da ti kažem sada. Ti i ja ćemo, to je bio, sećam se, neki april, maj mesec, ti i ja ćemo raditi sada do kraja školske godine i recimo na jesen ja ću ti do nove godine reći, dobit ćeš vežbice, pesme, stare majstore, sve, jel? Pa ću ti ja onda reći da li to ima smisla da se radi dalje ili ne. Nažalost, desilo se da je te jeseni meni tata umro, da ja jedno dve, tri godine sam bila potpuno nesposobna da radim, počela sam ja da se razboljevam, tako da je to sve kasnilo, ali ja nisam odustajala. I ona me je čekala takođe, a ja opet, verovatno zahvaljujući svim tim okolnostima, više nisam ni imala želju da pokušavam na akademiji, nego sam nastavila privatno sa njom da radim, jer nekako smo se sticajem okolnosti srele u, za mene lično, privatnim teškim okolnostima i ona je imala veoma mnogo sluha i strpljenja za mene, što je meni tada bilo neophodno, što se nije moglo očekivati ni od koga, ja nisam bar ni od koga očekivala. Uglavnom, ona je meni rekla, ti ćeš biti jedan divan, veliki, mezzo-sopran, pevaćeš, ti ćeš biti Amneris, ti ćeš biti Eboli, ti ćeš biti Azucena, Carmen, ti ćeš biti Carmen. Evo nas sada u mojoj matičnoj kući, kako se to kaže, u Narodnom pozorištu, u velikoj sali Narodnog pozorišta, gde sam ja zapravo počela svoje profesionalne dane, davne, 86. godine, ali u sali, u staroj zgradi pozorišta, koja je bila, za razliku od ovoga originalnog izdanja Narodnog pozorišta, sva u plavom somotu i nije bilo ovih loža. I 86. godine ja sam u toj, znači, staroj zgradi na ovoj velikoj sceni polagala audiciju. I to je bio ujedno moj prvi nastup. I znači, ja sam tu audiciju ovde na ovoj sceni u pratnji maestra Zdenka Marasovića, našeg velikog pijaniste, a tada korepetitora Narodnog pozorišta, polagala pevajući tri arije. Sećam se odlično, to su bili Trubadur, Hovanšina i Dalila. Elem, ja sam sve to ispolagala i onda je umetničko veće, postala je takva jedna forma kao što je umetničko veće, koje se sastoji iz nekolicine operskih umetnika, prvaka, reditelja, ljudi koji su bili vrh operske kuće tadašnje. Jel? Odlučili su da mi daju da pevam ulogu Madalene u Rigoletu. To je trebalo da bude ta moja prva audiciona predstava. I ta moja prva audiciona predstava se nije održala ovde u Narodnom pozorištu, nego sa Narodnim pozorištom, ansamblom po Srbiji. Narodno pozorište je tada jako puno išlo po Srbiji, sada se to obnavlja nekako. Tako da su moje te dve audicione predstave bile, jedna u Požarevcu, a druga u Valjevu. Ostavljam, jel tako? Ne, bit ćete ovde. Znači, od momaka, ako nekome bude trebalo nešto da uzme, slobodno. Da. E, znači, sad idemo u šminkeraj. Molim, izvinjam se. E, pa dobro, dobro, dobro. Onda ja nosim ključ, važi. Idemo da se šminkamo, da vidimo šta ćemo s frizurom. Ovde. E, dobroveče. Dobroveče, dobar dan. Ja sama sam nekako bila dosta skeptična u odnosu na svoj početak. Verovala sam ja u svoje kvalitete, ali nisam mislila da ću tako brzo ući u taj neki vrlo ozbiljan repertoar. Zapravo, u tom trenutku u pozorištu došlo je nekolicina mladih pevača, ali druga vrsta mezzosoprana od mene, mezzosoprani koji bi pevali Rozinu, Pepeljugu ili tako, jel? Ali ovog tipa ne, a već se generacija ispred mene, gospođa Breda Kalef, gospođa Olga Milošević, polako su išle ka svom nekom završetku karijere. Moje profesorka i gospođa Biserka Cvejić su već otišle sa scene. U tom trenutku se radio konzul Giancarlo Menotija kod nas na sceni. Dirigovao i režirao je maestro Danon. Ekipa je već bila oformljena, jedna podela. Ulogu majke pevala je gospođa Breda Kalef.
I nešto je tih dana, tog meseca često oboljevala, najbanalnije od gripa. I mene je korepetitor gospodin Dragomir Radivojević, koji je legenda beogradske opere i uopšte muzičke scene, sjajan jedan korepetitor sa kojim sam krenula da radim kad sam došla ovde, posle gospodina Zdenka Marasovića, koji je još uvek radio sa mnom, ali me je preuzeo Dragan Radivojević. I on je rekao, ajde sad, pošto ja sam ta vrsta glasa, alt, mezzo, da ja naučim, duet i ariju iz te opere i da me čuje maestro Danon, koji za mene do tada nije znao, pa možda bi moglo da se desi da sparingujem ostalim protagonistima, to su bili Radmila Smiljanić, Goran Gligorić i mnogi još, da ne preskočim nekoga, ali glavne uloge. Posle tog konzula, koji je bio veliki krupan zalogaj za mene i koji je ocenjen kao izvanredno urađen, meni je dato opet poverenje da pevam premijeru u Sava centru Kneza Igora, uloga Končakovne, sa evo, Milivojem Petrovićem, divnim mojim kolegom, divnim tenorom, kog nažalost nema među nama, više nije već par godina. Tada su zvanično, kritika je rekla, nova mlada Melanija Bugarinović. To je, eto, ocenjeno izvanredno. U međuvremenu sam ja održala i jedan koncert. To je koncert u galeriji Akademije nauka, koje je organizovao Stanojlo Rajačić, naš istaknuti kompozitor i akademik. Isto ga nema među živima više. Isto je bio ocenjen kao sjajan koncert. I tako sam krupnim korakom zapravo krenula, ali još uvijek nisam bila stalni član. I bez obzira na sve to i na sjajne kritike, ja sam morala da polažem opet audiciju i opet da otpevam dve arije, sada u Zemunu, da bi mogla formalno da budem primljena. I onda sam zasnovala radni odnos, redovni, i postala redovni član Beogradske opere. To je bilo 88. godine. I odmah nakon toga je sledila sledeća velika uloga za koju sam mislila da ću morati makar jedno 10 godina da sačekam da bi mogla da je pevam. To je u Trubaduru uloga Acučene. Ušli smo nas troje. Ivan Tomašev, koji je nekako došao u operu Kad i ja, i Boris Trajanov, koji je bio jedno vreme kod nas, a onda je otišao u Nemačku, posle u Makedoniju, jer je to mladi bariton bio iz Makedonije koji je stasavao kao pevač kod gospođe Biserke Cvejić. Taj Trubadur je isto, to je bila redovna predstava koja je isto ocenjena da su tri mlada, nova čoveka ušla u predstavu i da potpuno mogu da nose taj veliki neki repertoar. Sada je došao dan kada posle godinu i po dana otprilike, koncertno izvodimo Aidu. Ona je pre godinu dana bila, znači, u Sava centru na sceni. To je bila, otprilike pet predstava smo održali tamo, nažalost, u iznajmljenom dekoru. Dekor je bio iz Skoplja. I to je razlog što mi sada koncertno izvodimo, jer mi nemamo trenutno svoj dekor, svoju scenografiju. Imali smo ranije, meni ovo, ne znam koja produkcija ide, ali u našoj kući je druga. Prva je bila neke 90. godine postavljena i to je režirao gospodin Dejan Miladinović. 90. sam je pevala prvi put i do 96. je išla. Veoma mnogo predstava sam otpevala, gostovala sam sa njom. Oh!
prvi kostim u kom se Amneris pojavljuje, ukompletuje sa ovom kapom. To je kapa Nefertete. Znači, zahteva da se potpuno podigne kosa. Plašt se isto podigne. Izgleda kao da ste u školjku neku stavljeni. Uska ova haljina, jel tako? Sve je vrlo teško i ne tako baš udobno i zgodno za nošenje. Ovo bi bio sada drugi kostim koji oblači Amneris. Za vrlo kratko vreme treba sve da skine onaj veliki teret i da obuče za takozvanu triumfalnu scenu. Znači, kada se dovodi roblje, kada su svi ceo ansambl i ceo hor i ceo balet i svi solisti na sceni, ona stavlja evo ovu kapu, vidi se da se to vezuje, jel da? Ovaj divan od svile plašt i tu zlatnu haljinu koja je potpuno uska, ide uz telo i stavlja evo ovo budu kao narukvice, jel, sa jedne i sa druge strane. Kod nas, kažem, je ona sad 96. posljednji put i sada pre dve godine išla. Znači, ja sam je pevala u Rumuniji za sve te godine dok kod nas nije išla. Sa njihovim gostima, njihovim išla na turneje sa njima. Oni su gostovali po Švajcarskoj, Italiji i tako dalje. Radames, Ramfis, Amneris. Ajde. Približavao se takođe, već je bio na vidiku završetak radova obnove ovog našeg pozorišta lepog. I kao otvaranje je zamišljeno da se napravi jedan veliki koncert gde bi gostovali svi prvaci svih scena tadašnje Jugoslavije, iz Zagreba, iz Sarajeva, iz Ljubljane, Skoplja, Novog Sada i tako dalje. I ja sam opet bila počastovana da među, znači, doajenima već učestvujem na tom koncertu gde su svi predsednici nesvrstanih država, jer se tada ujedno i summit nesvrstanih država odvijao kod nas, odigravao i zamišljeno je da se otvori summit sa otvaranjem zgrade. Za našu ljubav nema nade, ni danas noj, ni bilo kad. Tek je izašla na scenu Aida, ja sam odmah dobila zadatak da radim Carmen. A to su u vokalnom smislu dve jako različite uloge, isto su i scenski i glumački različiti zahtevi. Amneris je statična u fizičkom smislu, prilično statična princeza, jedna koja treba kompletnu tu dramu da donese vokalno, izrazom lica, malim gestom, ali da bude duboko proživljeno. Carmen, već svi znamo, Carmen vrlo često glumci i kod nas je prvi put glumica izvodila Carmen kod nas na sceni, je jedna dinamična osoba. Znači, to treba da peva pevač koji je dobar pevač, ali koji je još bolji glumac, koji ima veliko iskustvo, koji je jako pokretan. Znači, ja sam već radeći tu Aidu morala da krenem u probe Carmen. I boga mi sam radila vrlo, vrlo žestoko i na scenskoj kretnji i na igri. I radila sam fizičke vežbe, radila sam gimnastiku ovde kod nas u baletskoj sali. Ja sam tu predstavu igrala 10 godina i posle 10 godina sam tražila da je više ne pevam jer su me interesovale neke druge uloge u koje sam polako postepeno ulazila. Smatrala sam da mlađi treba polako da preuzimaju tu ulogu. Ali eto i to je bila sledeća uloga koju sam jako često i puno pevala i volela sam je. Interesantno je kakva je igra slučaja nekako da ili sve nekako dolazi u isto vreme ili onda imate neko zatišje kada nema baš puno ponuda, ali u to vreme kada su eto i Carmen i Aida došli, kada sam se ja veoma bila zabrinuta da li ću ja moći sve to kao neko koje je tek 5 godina na sceni moći sve to da iznesem, a da to bude onako kako se od mene očekuje i kako bi ja želela, sam dobila ponudu da pevam i da napravim, da potpišem ugovor stalni u Zagrebu. Tamo je išla Saloma. I ponuđena mi je bila uloga paža, mala uloga za alt, za mlade pevače koju sam ja oberučke prihvatila. Bila je međunarodna internacionalna ekipa. Ja sam to pevala, ali na osnovu toga oni su mi onda dali da uradim Hovanšinu i da uradim
Ziju Principesu, Triptihu, Sor Anđelika Pučinijevom. Ja sam to sve uradila, međutim, ne znam kako je došlo do toga da ni jedan ni drugi projekat nisu zaživjeli, tako da sam samo Salomu pevala, ali su me već upoznali u Hrvatskoj i u Sloveniji, jer su to bili obično pevači sa raznih strana, tako da su me sljedeće sezone, to je bila 89. sve pričamo o početku Aide i sve, 89. 90. pozvali da dođem u Dubrovnik, da pevam u Kneževom dvoru, u Atriju Kneževa dvora, maestro Lovren Carnić. Oni su pravili audiciju po cijeloj Jugoslaviji, tražili su ulogu Bela Roze, to je altovska uloga, opera barokna, pisao je Galupi, a Goldonijev tekst. Ređile su se uloge jedna za drugom. Sljedeća koja je došla posle gostovanja naše Carmen u Atini je bila Adriana Lecouvreur, Principesa, uloga Principese. Evo reći ću jedan detalj, to je toliko dobro urađena bila predstava da su ljudi stajali u redu za karte, dolazili, zvali direkciju, molili da negde idemo da gostujemo sa tom operom. Sklopilo se da su svi protagonisti bili kompatibilni, da su sjajno sarađivali, vizuelno isto jako lepa predstava. Kada smo silazili sa stepeništa da krenemo kući, nas je čekala publika, neka grupa velika Engleza je bila koja nas je čekala, ovacijama nas sačekala. To je isto jedna slikom božanstvena, jedna lepa predstava. Kostimi isto jako lepi. Ovi su nešto malo lakši i malo udobnije u njima pevati. Ali opet postoji steznik, postoji sve taj protokol koji je tražilo to vreme, jel da? Ovaj kostim je prvi u kom se princeza de Bouillon pojavljuje. To je uloga koju ja pevam. Sa svojom kosom, punđom. A u ovoj drugoj je bila jedna velika moja dilema i problem. Kako ću izgledati, jer je ovo sada jedan bal koji priređuje princeza de Bouillon i ima statusno onu belu periku. To je bilo neke 97. godine kad sam je prvi put pevala. Ja sam bila vrlo zabrinuta kako ću ja kao crnka tu belu periku, na što ću ja ličiti. Međutim, naši šminkeri, frizeri i lasuljari, svi redom, jel da, su to tako dobro napravili, tako lepo ukomponovali to sa šminkom, da je ona zaista onako, ja sam bila vrlo iznenađena kako to dobro stoji. Došao je Don Carlos, zatim sa ulogom Eboli, koja je onako jedna vrhunska uloga. Španija iz vremena inkvizicije, težak kostim, težak somot, taft. Tu se podigne kosa, ima tu kao krunu neku, ponekad stavi, evo je, pokazat ću, u jednoj sceni ima ovu kapicu u bašti takozvanoj, onda nosi i ovu masku, to bude isto. Ne znam kada bi se merilo koja je od te dve uloge zahtevnija, teža za mezzosopran. Mrtva trka možda je Don Carlos, a ide iz drugih nekih razloga, ali uglavnom su to vrhunski fah koji, eto, nema sreću svako da dođe do te mogućnosti, do tih mogućnosti i sopstvenih, a i drugih nekih okolnosti pa da peva. Ja? Thank you.
došlo nenadano nešto što je veliki izazov bio za mene i nekako je nastavak ove priče iz Zagreba. Naime, moja profesorka ima ćerku, Leandra Overman se zove, ili Jelica Čakarević. Ona je napravila sjajnu karijeru u Evropi, u Nemačkoj. I kada je moja profesorka već pred kraj života bila, ona je napravila jednu fondaciju koja nosi ime moje profesorke i poželjela je da pravi koprodukcije sa Beogradskom operskom kućom. Znači, Nemačka, Švajcarska i Holandija sa nama, da izvodimo dela koja se kod nas ne izvode ili se manje izvode. To je nemački repertoar i savremena opera. Kao prva opera, nažalost jedina, pošto to nije zaživelo onako kako je ona zamislila, je bila upravo Saloma. Došla nam je nemačka ekipa, nemačka Saloma, nemački dirigent i pevale smo ona i ja naizmenično ulogu Herodijade ovog puta. Znači, u Zagrebu sam kao mali početnik pevala jednog malog paža, a sada sam dobila tu fantastičnu vrhunsku ulogu Herodijade, koja je isto bila ocenjena izvanredno. I tako, kažem, uloga za ulogom išla paralelno sa svim tim. Ja sam se trudila koliko god sam mogla da održavam koncerte i recitale. Volela sam uvek jako da pevam ruske kompozitore, koji se nekako malo kod nas, čini mi se, daju. Imamo Onjegina na sceni, ali ništa drugo. Želela sam da pevam tu Hovanšinu, ona nikako nije stavljena na scenu. Pa sam onda, eto, pevala Schuberta. Želela sam uvek da mešam, da tu bude i nemačkog i ruskog repertoara, ali uvek sam pevala domaće kompozitore. Makar dva, tri imena. Jedno ću pomenuti, meni veoma drago ime, kog sam uvek rado pevala i koji je pisao za mene kompoziciju. Jednu ću samo pomenuti, koja se zove Subote mog detinjstva, a to je Konstantin Babić. Jelena, čestitam. Ovo je božanski glas, čućete ga kasnije. Ljudi koji se muzikom bave kažu koloritno kristalni bel canto. Čućete ovaj mezzo sopran i uživat ćemo kasnije. A sada čestitam. Jelena Prelo, kao Dani, jedna uspomena laureatu ove nagrade na ovaj događaj. I evo, laureat će dobiti i ovu diplomu koja će krasiti njenu vitrinu. Te koncerte, recitale sam vrlo često održavala i napolju, najviše nekako u Izraelu. Poslednjih 10 godina sam, pa skoro dva puta godišnje, odlazila u Izrael i održavala recitale, kažem, noseći uvek ono što je naša zaostavština. Pevala sam, uvek sam dobijala ponekog izraelskog kompozitora, ili od starih ili od savremenih, da opevam, eto tako, njihovu čast. I naravno, pevala sam onda i operske arije. Pevala sam takođe Verdi Requiem pre par godina, koji je nešto što je isto vrhunac muzičke literature, Mozart Requiem u svoje vreme. Pevala sam Rossinijevu Stabat Mater u Sarajevu, dok smo opet bili zajedno. Nekako je sve to išlo, ali uz sad tu koncertnu delatnost je išla i jedna druga strana koja je isto nešto što pripada mojoj duši, a to je duhovna muzika, koju sam imala sreću da radim i učim uz maestra Dušana Miladinovića, koji je tada vodio hor Beogradski madrigalisti. Čini mi se, kod umetnika traje neka produžena i permanentna večita mladost, jer stalno moramo da se dokazujemo i sebi, i publici, i onima koji se zovu kritika, koji su stručna kritika, stručnoj javnosti, jel da? Ali pre svega sebi. Uvek se sami sa sobom borimo da budemo bolji od sebe, bolji od onih prethodnih. I eto, vidjet ćemo šta će još biti.